Dobar dan. Evo, velikog iznenađenja za sve moje pratioce, gledaoce, pretpostavljam. Danas smo došli u Kupinovo. Ne mogu reći da sam oduševljena kako lepo izgleda. Ja prvi put ovde nisam nime nekako put ranije nanosio. Prelepo je, priroda je divna i ne znam, razmišljam da češće dolazim iskreno u Kupinovo, a došla sam zbog gospodina koji sedi ovde pored mene, koga uopšte ne treba pretjerano predstavljati, koji je za mene stvarno jedna izuzetno autentična ličnost koja živi svoj život onako kako želi. Apsolutno ga ne zanima da li se to nekom dopada ili ne dopada. On je svoj, eto, odmah Miki na početku da kažem, to je osnovni razlog zbog kog se nalazi u mojoj emisiji, pored svoje, naravno, inteligencije. Miki Đuričić, pre svega pčelar, da. Veliki poznavalac pčela, kojih se i veoma plašim. Neko ko je većini ljudi, ja mislim, drag, iako imaš, boga mi, svoje onako strastvene hejtere, ali to znači da si dobar, kvalitetan. Neko ko mi je veoma lepo ugostio ovde u ovom ambijentu. Tu je oko nas i Žuta, koju znaju gledaoci, ali ljudi koji su pratili reality. Evo, Žuta je tu, kasnije ćemo malo, verovatno, snimiti. Miki, mnogo ti hvala što si našao vremena za mene. Znam koliko ne voliš da daješ intervjue. I evo, sad ću ti odati tajnu, ja sam imala tvoj broj neki, ne znam, par dana i sve bilo je... Sad ću da ga zovem, ja pa nešto sam tu, znaš, ono kao izbjegavala i onda sam u jednom trenutku, ma sad ću da ga zovem, znaš, onako, i pozvala sam ti, stvarno, baš sam oduševljena kako si lepo sve to prihvatio i došao. Pa dobro, znaš kako, ja generalno ne volim da dajem intervjue, ja zato što sam, ne smatram da ja imam sad nešto da kažem tu, ne znam šta, jer ja živim, idem, pojavljam se po tim nekim realitijima, i kad je to aktualno, okej, mi je, pišu ljudi svašta i budalaštine i ovo ono, ali živim jedan normalan, skroman, povučen život ovde na selu, tako da ne vidim nešto značajno da sad to treba nešto kao da se, ja, di je Miki, šta radim, ne radim ništa ovde, na selu je ono, su dani isti, dani mrmo, to si ja davno provalio, kad živim u Beogradu ili Novom Sadu, dan prođe jako brzo, na selu se duže živi, što dosadniji život, i što sporiji taj neki život, ovde dan nikada prođe. A u Beogradu nam sad zovete, ej, ajde ovam, ajde na ručak, aj se vidiš s ovim, vidiš se s onim, prođe dan ovako. A ovde je sve nekako usporeno i ono, duže se živi. Ali ti nekako kao da se uželiš te neke frke, pa onda iz ove neke, da tako kažem, zen atmosfere, dođeš u grad da nas sve onako... Pa sve slabije. Razdrmaš. Sve slabije odlazim u grad i sve više mi smeta i guža i sve. Nekako sam sad, ušao sam u petu deceniju, imam 41 godinu. I nekako sve više mi ovde na selu prija i društvo i prijatelji, ljudi s kojima sam odrastao, koji me gledaju isto kao i pre nego što sam se pojavio na TV-u. Znaš, nema tu, niko se ne folira. Eto, to je mnogo važno, to što kažeš da te gledaju. Pa da, zato što ljudi koji su me gledali na TV već imaju izglede svoje mišljenje na osnovu toga, a to u većini, u realitima, u većini su situacije te nerealne. I pitanje kako bi se i neki normalan čovek ponašao tamo, jer su tu nerealne situacije, napeto je stalno, neke svađe, neki napadi, pritom si tu sa nekim ljudima s kojima se ne družiš u privatnom životu, sa takvim profilom ljudi, i onda dođeš do sukoba mišljenja, do ovog, do dosta u tom svetu, pošto uglavnom je strada, ulazi u te reality, dosta u tom svetu ima sujete, ljubomore i to, i onda to meni bude presmešno i onda tako se nekad iznerviram. Ali ja moram da ti kažem da si ti sve, ali ne običan čovjek. Jer ti si neko ko, evo, ja mogu da iskreno da kažem kao čovek, to smo malo pripričali, koji je mnogo vremena proveo u svetu filma, film je dugo bio deo mog života, znaš da sam prevodilac, ti si pre svega jedan savršeni poznavalac filma i kad sam ja čula kako ti pričaš o Čudu u Milanu, Dama u realiti, to je za mene bilo potpuno nerealno, znaš da ti na takvom jednom mestu...
pričaš o zaista jednom remek delu ljudima koji apsolutno ali stvarno, neš kako, ja sam, nemaju pojma o tom. Ja jesam, verovali li ne, filmovi su dosta mene izgradio, verovali li ne, ja sam svoju ličnost u stvari izgradio kroz filmove i knjige. Ja sam kroz filmove i neke knjige, neke junake izgradio svoju ličnost, šta ti ja znam, ja sam stvarno rekao, kad odgledaš film Čudo u Milanu, čovjek samo može da postaneš bolji čovjek. Mm-hmm. Kad odgledaš Grka Zorbu, tu shvatiš smisao života, jer ono, kao, setite se, ti si naravno ko je gledao, znači, kad ulaze u veliki biznis posao, Anthony Quinn igra, yes. Sve super. Da. Na kraju, kad sve propadne, njih dvojica na plaži, gde Englez isto shvata, kapira, i kaže, teach me the dance, i oni kreću da igraju. Filozofije. To je ta neka filozofija života, nema veze. Igraj, i kad je lepo, i kad je loše, igraj, pevaj. Znači, jel to je, znaš... A voliš Jarmoša, voliš Quentina Tarantina. Pa, znaš kako, Tarantino mi se ovo poslednje ne sviđa šta radi, nisu mi se svidjeli ovi Inglourious Basterds. Django, okej, iako po meni to preterano, svi hvali, pa što je veliki ljubitelj westerna. Isuviše je ličan, Tarantino pravi za sebe filmove. Isuviše je ličan, meni se to sviđa, pošto ja volim ovo... On dosta omaža svojim, verovatno da sam reditelj, ja bi isto stavljao, pravio omaže raznim rediteljima, glumcima, ne znam, kao Kill Bill, šta ti ja znam, Bruce Lee, ovo, ono, u kostimu i mnoge druge stvari, ali nešto u poslednje vreme mi se ne sviđa to što radi, ali Jarmusch, okej. Jesi gledao film Čudni od Raja? Kako nisam, to ja obožavam taj film. To ti je Luri, on je u većini njegovih filmova i glumio. Gledao sam sve skoro njegove filmove, ali čak prvi film je Gluvarinje, mislim da se zove. Jarmuš je film, nije Gluvarinje. Jeste, Gluvarinje. Pa ima i drugi poznati film, sa Alpačinu, sad ćeš se Gluvarinje. Ne, ovo je baš, ja mislim, prvi film, kad je bio to još kao nepoznat. Ali ono, šta... A voliš je Steve McQueen? A ne, Steve McQueen je, znaš kako, on je faca, onako... On je dasa. Mi smo se kao klinci identifikovali, ja kad sam odrastao, mi smo hteli da budemo Steve McQueen, James Coburn, Limar, sve te face. To sam, Miki, izvini što te prekidam, to su ti frajeri, muškarci koji više nema. E, a danas... Dinosaurus. Ja dugo nisam mogao da prihvatim, ono, Brad Pitta i DiCaprio, koji su odlični glumci, kao, znaš, neke glumce. Ali su sladunjavi, sve to. Jer ja sam teo da budem, ja sam počeo da se kockam zbog filma Cincinnati Kid, Steve McQueen, ja sam teo to da budem taj, znaš to. Tako da, Film je bitan deo tvoje života. Jeste, naravno. To sam provalila i to mi se mnogo dopalo. To sam od ranije negde skapirala za tebe da voliš film. I kao, čovek koji toliko voli film, sigurno mora da ima nešto u glavi. I evo te kao današnja inspiracija. Ali isto, želim da te pitam nešto što eto, baš mene lično zanima. Da li je postao neki period u tom životu kad si ti bio zadovoljan? Onako da kažeš, baš sam zadovoljan. Se meni malo čini, izvini, samo da završim, malo mi se čini da si ti permanentno nekako nezadovoljan. Znaš, ima to nešto u tebi što ti ne drži, jednostavno ne drži te mesto, budeš tu malo, osjetiš atmosferu, ne mislim sad ono trivialno samo na reality, nego ovo mislim čak i na život. Takav feeling imam. Da prosto nekako ne držite mesto i da baš treba mnogo toga da se poklopi da ti budeš zadovoljen. Pa znaš kako, da je neko drugi bio na mom mestu, taj bi vjerojatno bio milionera. Znaš kako, ja kad se ne osjećam dobro, radio sam dosta posla da sam bio dobro plaćen i često dajem otkaz. Ja kad se negde ne osjećam dobro i kad mi to ne priča, nebitan, znači ne može novac plata da mi bude motiv ako se ja loše osjećam. Meni se dešavalo, u jednom trenutku sam radio u jednoj produkcijskoj kući, imao sam platu preko 1000 eura, radio sam na jednom na radiju, isto sam jednom nedeljno imao radio emisiju, isto sam imao solidan novac i pisao se jedan. Ja sam u roku od mjesec dana dao na sva tri mesta otkaz. Ukupno sam imao oko 2000 eura platu. I posle mjesec dana sam bukvalno se vratio ovde i nisam imao sutra dan za cigarete. Jer se ne, znaš... A šta za tebe znači dobro se osjećati?
Pa znaš kako, ja sam čovjek koji je navikao da uživa u sitnicama. Meni, ja sam davno shvatio da život zaista čine sitnice i ovaj, to su neke stvari, na primjer, skupljam stripove. Meni je, obradujem se ono, kad uzarim neke noći, pa odem, potrošim na stripove ili ko neke knjige. Ko ti je omiljeni strip, junak? Pa ima, ono, šta ja znam, ima više... Ovaj, čak i si čitao Black Stan. A ne, dobro, to su, da ja sam, ajde, imam ja i Zagora, retro, i Mister Noe, to. Pa ne, sada postoji i taj komercijalni neki strip, postoji umetnički stripovi, postoje, na primjer, sad, ne znam da li su napravljene, dva Argentinca su napisala i napravili fenomenalan strip o životu Billie Holiday, koji je, čiji je život bio jako interesantan, ona je žena, ona baš preživjela svašta. Ovaj, ali ovaj, volim Corto Maltese, ja volim Martija Mysterious, ne znam. Dilana Dog. Pa imam i njega, imam i njega dosta, ali... Ovaj, Alan Ford. I to isto, ali to je sve ono prošlo. Družina TNT. Da. Tako da, a to su bile super pola. Ovaj, uživam u nekim sitnicama koje samo... Ovaj, napraviš se, ja sam ovdje napravio svoj neki mikrosvet, mikrokozom. Okružio sam se samo pozitivnim ljudima. Mm-hmm. Znači, ko me mrači, ko mi negativnu energiju unosi, ja sam te ljude eliminisao iz života. Mm-hmm. I ovaj, nekako u poslednje vreme uživam najviše u samoći. I nekako mi to najviše prija. I ovaj, znaš kako, ovaj, sreća ne traje duže od 5 minuta, ne postoji konstantna sreća, jer ovaj, izgubila bi smisao. Znaš, imaš ljudi, znači, dokaz ti je, naprimer, ljudi koji imaju milione, pa se sekiraju, ne znam šta, ovaj se ode drogi, ovaj ovo, ovaj on. Znači, sreća nije konstantna stvar, ne postoji recept za sreću. I upravo sreća ima smisla ako si malo na dnu, pa se popnu gore, jer život nije prava linija, to je dosadno. Znači, život je gore-dole. Da bi to imalo smisla sve. Ali kod tebe su baš te oscilacije prilično onako, ja sam, da kažem, turbulentne. Prvo da ti kažem, ja sam navikao na to. Navikao si. Ovaj, ja ovaj, kako se zovem, navikao sam da živim i sa 1000 dinara u džepu i sa 1000 eura. Tako da mi, ono, a čekaj, ajde sad otvoreno, kad imaš to kažeš 1000 dinara, ili ti stvarno si u stanju da kažeš, ok, ja to nemam, sad ne mogu da imam to i to i to i tako. I ne osjećaš frustraciju? Ne. U stanju sam, ranije dok sam bio to, sad sam se malo izbilio što se tiče, postao sam odgovorniji prema novcu. Mm-hmm. Meni se dešavalo da potrošim dana za vikend 5-10 hiljada eura i da bukvalno posle naredni 3 meseca ono, nemam za cigare, ali takav sam bio. A ček, izvini, na što toliko lovu potrošiš? Ode mi tako da prijatelje na drugu, na tamburaše, na tamburaše, na, ne znam, na sebe, na putovanje, da. Na... Slušala sam negde kako pričaš kako ne voliš cicije i kako su da sad, jeli, pretredno na tu temu, ali shvatam da si veoma drežljiv čovjek. I vidim to, već sam osjetila. Pa volim da, ovaj, zato što, ovaj, mislim, to nije odgovorno, imam 41 godinu i sve to, ali takav sam, žulja me novac kad ga imam. Aha. I onda ono, gledam da ga jer ti zvoni ušima onda. Da, pa nije, nego većinu tog meni novca. Meni zvoni, znaš, onda. Da, većinu tog novca potrošim, posle kupim neke stvari koje mi ne trebaju, ne znam. Aha. Šta. Posle, šta, budeš neko... shopping manijak? Pa da, ali to tako stvarno, se isti istri. Ma ne znam ni ja više šta, ono, odam. Majice. Da. Pa dobro, ne, majice sad samo preko AliExpressa naučuje, ništa više stvarno u Srbiji ne kupuje. Wow. Tamo od 5 do 10 eura možda kupiš šta hoćeš. Aha. Tako da... Sjajno. A i ne moraš da ideš da kupuješ. Da, samo free skuči. Shipping i... Da. Genijalno. A reci mi to, kad si imao mnogo love, kakav je tada osjećaj bio? Ma ja sam dosta, osjećao ja nekom tada, trenutku zadovoljstvo? Pa ne, znaš kako, ja sam dosta kockao, imao sam problem sa kockom. I, ovaj, nije mi bilo važno, nisam se kockao da zaradim pare, nek sam bio ovisnik o taj adrenalin. Da. Kockarski, ono, koja će se karta. To sam čitao negde da se to, bre, poredi sa nivom, ne znam, uzimanja kokaina, jel tako? Američki psiholozi su sada, ovaj, pravili neku naučnu studiju gde su rekli da ta, na primjer, igra Texas Hold'em Poker, koja je jako popularna, svi je sada igraju, da ta peta karta na riveru koja se okreće, ako vi čekate, ne znam šta, da se luči taj, ne znam šta, da je jednako uzimanju kokaina, ovaj, da, vič, uzbuđenje da. I to. Da. Ali to isto i za mene, zato tako lako mogu da pričam o tome, ali ovaj... Ja sam više voleo tu ulogu kao kockar, to isto ima veze to sa nekim filmovima, ovo ono, kao naš kockar, ovo ono, nešto mu ti si kao ovo ono,
a u stvari nisam, ja, mene nikad nisu toliko nešto interesovali te materne, čak sam držao sam i neke restorane, mogu sam i u tome uspeti, sve sam ja to batalio, jer ja u suštini ne volim neke velike ni obaveze, da ti pravo kažem. Neko će kazati, len sam, nisi ja len, ja kad radim ne može sa mnom da radi niko. Ali trudim se da u životu ono, ugađam sebi i da ono, da živim da. Bez nekih opterećenja, briga, velikih, znaš, obaveza. A vidiš, interesantno, slušam te i nekako te doživljam kao velikog hedonistu, a opet sklon si nekoj askezi. Razumeš? Tako da je to prilično... Pa vidi, ja nemam odgovore na mnoga pitanja što se tiče mog života i nekih mojih postupaka. Ja znaš da ništa ne znaš. Moj si čovjek koji tako, jer ja znam da ništa ne znaš. Jer stvar je u tome što, znaš, teško je objasniti neke postupke, svako od nas teško je da objasni neke postupke u životu koje je radio. I, znaš kako kažu, pametan se čovjek uči na tuđim greškama, budala na svojim. Ali ja sam, iako to znam, ja sam često, nešto sam učio na svojim greškama, ja sam ih često i ponavljao. I dosta stvari sam radio iz inata i ne znam šta, ono... Mika Antić je lepo opisao na Sremce, to ima Srema ako luda nema i ima tebe ako mene nema, tako da... Jel ne želiš? Jel postoji nešto čim žališ? E vidiš, to mi je čak i krivo što nemam grižu savesti za te neke stvari koje sam radio, iako bi možda trebao, ali to sam ja, niko mene nije naterao da radim te neke stvari, to je moja odluka i treba stajati za toga, jer za žaljenjem, znaš, ja sam čovjek koji niti gleda u prošlost, niti gleda u budućnost. Živim sadašnjost i to je to. Da. Pa ti kao volim... duhovnjaci, ono, da... Ma nije duhovnjaci, ja sam, ja volim to, ima Arsen jednu lepu pesmu, Da su me ukrali cigani. Aha. To je jedna predivna pesma, i volim, generalno imam dosta prijatelja Roma, družim se sa Romima i, volim taj njihov način života, oni su srećni, oni se raduju životu i njima tako malo treba za sreću i lutaju, ono, volim to, šta ja znam, tipa, ono, ako si gledala film Cigani lete u nebo, teo sam da budem Lojko Zabar jedno vreme, da budem Konjokradica i to, da. Da. Volim to da... Ali vidiš, imaš ti neki bajkovit odnos prema životu, ti stalno kao da si neki heroj, neki film, nisam, ja živim, nisam, pa ja živim u nekom svom svetu. Čak i reality je film na neki način. Pa nije, ja živim u nekom svom svetu, mašte i rekao sam ti, napravio sam taj svoj neki mikrosvet gde ne puštam svakoga i ono, jedno je ono reality, drugo je privatan život i pravda ti kažem, malo sam se umorio od svega toga i nemam, znaš kako, ja sam ranije, kad sam bio mlađuk, sam imao neke planove, ja sad sam došao u situaciju da nemam planove nikakve. Kao da živiš od danas do sutra. Pa tako je živim i ono, gledam da živim sa što manje stresa. Ja sam shvatio da običan čovjek ne može ništa da promeni, ranije sam bio i aktivan politički, shvatio sam i da to je isto. Velike igre, da. Inače sam anarhista po ubeđenju, sledbenik sam Johna Zerzana. To je jedan pravac koji se zove anarhoprimitivizam, koji zagovara totalni povratak prirodi, da bukvalno ono živimo, on čovjek ode, živi u prašumama Brazila sa tamo nekim plemenima i to, jako interesantan čovjek i Ti si panker u duši u suštini. Pa nisam panker, više sam hipik. Više si hipik? Da, pa, ne znam, više sam hipik. Nekako si, ali, mi žešći od hipika. Pa jesam bio, ali sam se, umorio sam se, ja sam ranije se stalno nešto bunio, nešto sam uvijek isterivo pravdu neku, i kao mlađi sam bio aktivan. Sad sam se umorio od toga i shvatio sam... Kada je došla ta prelomna tačka? Vezuješ za neki konkretan događaj ili je to postepeno dolazilo do toga? Pa vidi, ja sam od kako je majka preminula, isto sam promenio sam neke stvari u životu i drugačije malo gledam na sve to. I kako da ti objasnim,
ljudi svi me, ljudi misle da me poznaju. Ne poznaje mene niko, to misle da ono, na osnovu onoga što su gledali na TV-u, ovaj, znaš šta me nervira, što ljudi su, većina ljudi koji me gotivi ne kapira suštinu ovaj, mene, što ja govorim između redova, nego jaj, ti si super, ajde, za zezanje, ovo, ono, nemoj ti ovo, znaš. Da, te ti imaš bre dubinu i teže si kod crna zemlja, izvini da, ali što krivo, to kažu. Da, ali krivo mi što ljudi ne kapiraju te neke druge da. Stvari, ovaj. Do kojih je meni stalo i ovaj... Dobro, sad zavisi koji ljudi, znaš, da. Koji profil ljudi. Ja mislim da neki ljudi ipak kapiraju, znaš. Na kraju krajeva ne bi bio inspiracija dana da nije tako. Jaka ti inspiracija, da. Ćao, pusti. Evo, Miki se pozdravlja umeđu vremenu ovde. Dobar dan, gospodin. Misliš, jak si ti kao inspiracija? Pa nisam, zato što si stalno tako nešto prema sebi, ih i ja, šta li, kad smo... A sad ću ti reći. Čekaj samo da ti kažem, kad sam zvala Mikija, prvo je bilo, ma šta ću ti ja, ma ja sam ovo, ono, šta, kakva sam ja to inspiracija, ja to malo ne razumem, jel ti stvarno to misliš da se malo i pofoliraš? Ne, foliram, sad ću ti reći iskreno. Mene je blam, pravo da ti kažem, malo me i sramota zbog stvari zbog kojih sam postao ovaj, prepoznatljiv. To su ti reality. Znaš, sad da sam ja nešto uradio značajno u životu i tekako bi ja bio i pun sebe i ovo, ne smatram ja da sam ja nešto, šta, što kaže jedan moj drugar, pa nije tebi baš ni bilo nešto teško po tim realitijama da budeš najpametniji, najčitaniji, kakva ti je konkurencija. I onda mi je malo, znaš, da. Malo mi je to, znaš, stvari za koje se privatno zalažem, koje inače ono volim i za koje se borim. Znaš, ja onda završim u realitiju s nekim totalno drugačijim ljudima koji propagiraju totalno druge stvari protiv kojih se ja borim, pogotovo pogledajte tu današnju muziku, te tekstove, gde se ono, promovišu, znaš, da, ono, moeti, skupi automobili da. I separeji, gde, i ono, da. Svaka druga pesma, bre, o kokainu, bre, i to narodnjaci pevaju, je, druga pa je stvar. Pa kažu da su narodnjaci najviše. Druga je stvar kad Eric Clapton kaže kokain, nego kad peva Mile Kitić o kokainu, razumeš, malo su to neke stvari se poremetile i ovaj, mislim da ovde kod nas, ne znam, mislim da je problem su te društvene mreže, što je svaka domaćica, svaki polupismeni čovek otvorio Facebook, Instagram i oni isto sad tu su i to, i mislim da ovaj, što svako ima pravo glas. Ta ekspanzija tog, tih društvenih mreža, gde baba neka domaćica i ona je na Facebooku i na Instagramu, gde ona ima pravo da vidi svoje viđenje, da vređa, da ovo, da ono, da daje sud. Generalno, znaš, da sam mlađi otišao bi odavde, ali zauvek, ne ono da budem gastarbajter. A što otišao. Misliš da je bolje na drugoj strani? Ne, bolje, voleo bih da odem negde da živim, da upoznam neku novu kulturu, da se tu prilagodim, bolje ili ne bolje, ali jednostavno... Sude ima hejtera, da ti pa kažeš. Ne, ali ne osjećam se, ne osjećam se, nemamo ovde, što bi rekao Đorđe Štulić u njegovoj jednoj knjizi, nemam više skima ni protiv koga. Ovde, shvatio sam da ovde nikad ništa neće biti ni gore ni bolje, bit će tako kako je, ali... Kako beš ono, pa, s kim će ostati mlad, ako svi ostarite, Arsen Dedić, da, i Nedaj Sines. Ovaj, stvar je u tome što sad ja vraćam film, kad sam ja bio mlađi, ovaj, ljudi su se družili. Ja se sećam, na primjer, sad moja porodica, jedan vikend idemo kod nekih rođaka na roštilj, poniko od nas, ovo. Sad se vidi s familijom, ono, ne daj Bože, ako neko umre ili ako je neka svadba, ili ako ti neko dođe ovako, kao šta ovaj hoće, razumiješ? Ja gledam po komšku, ono, ranije, komšija jedan, na primjer, ovo je selo, pere se kukuruz. To se uzima korpa, ide kod komšija se pomogne na mobu, neko kopa temne, svi. Sad sve postalo interes, ja gledam, ono, kao da su se ljudi otuđili, kao... Misliš da vlada je... Znaš, kao da smo se otuđili, ono. Da. Ti sad gledaš, ja gledam sada, na primer, ljudi, ono, kao... znaš, kao ja i žao im ovog, žao im onog. A ovamo nisu, ne, to, nisu se javili komšiji, imaju komšiju pored sebe, imaju rođaka nekog koji teško živi, ono, ne sete se njega, ali kao sažaljevaju, ne znam šeruj, šta, kako. I šeruj, ne znam, neki, da, neku pomoć, ali, i, nešto. Tako je, ali ljudi, da. Ljudi su danas generalno zaboravili da se druže, jer je sve postalo interes, iz naj, ono, od familije do
ono, braća će se posvađati. Znaš koliko u Srbiji imaš ljudi koji su braća, koji su se posvađali oko imovine, njive, stana, kuće. Znaš, to su... Ali ti se, Miki, malo moram priznati, verovatno si bio starmali. Jesi bio starmali? Pa nisam, ali sam se uvek družio sa starijima. I uvek sam ono... Ali sad, evo, kad te slušam, kao da imaš bre 200 godina, u suštini si mlad bre i dalje. Pa nisam mlad. Znaš, pa ta neka poređenja, mislim, malo... Pa nije, ali pogledaj oko sebe, znaš. Dobro, slažem se, pogledamo, tu ima mnogo istine, znaš, da. Ljudi danas ne znaju da se druže, veruj mi. Eli imaš ti neke, baš onako da kažeš, prave, iskrene prijatelje koji bi dali ruku naravno, za tebe naravno, i ti za njih? Naravno da imam. Da, i oni su ovde u Kupinu. To su, da, 90% da. Njih je odavde iz Kupinova, ljudi koje znam čitav život. Mm. I to su u stvari, Miki, to sam isto ja primetila, ti ljudi koje znamo ceo život, oni su naša baza i to da. Je to. Inače, ovo što uspoznaš, pokupimo, tako. Tu uvek dođe neki trenutak da ti skapiraš, nije to to. Znaš šta je pravi prijatelj? Znaš. Koga možda okreneš u četiri, ne moraš ga, da se ne čujete pet godina, da se ono čao čao, ali u pet ujutru, da, on je tu za da tebe. Znaš da ga nazoveš, znaš da će taj doći i ustati i to. Da. To i da te ne pita prijatelj. Ni šta, tako ni kako, nego leti ka tebi. To je prijateljstvo. A znaš što je isto super? Što se oni sećaju onih stvari koje smo mi nekad rekli, a zaboravili. I onda ti dođu, znaš, kažu da su stari prijatelji najbolji antikviteti. Pa jes. To sam negde našla i to je ovaj... Samo je sve, rekao sam ti, već sve je postalo interes i ono, to me polako malo nervira i ovaj... Pogotovo u ovom svetu u kom si se ti kretao, sticajem okolnosti, tu da. Mogu da zamislim kako je. Tu stvarno treba da imaš jaku glavu da opstaneš. Da, meni malo to smeta i kod tih ljudi sa te strade što idu po tebe. Da. Oni su spremni na sve za taj neki uspeh. Njima je nebitno, njima je samo novac, njima je nevažno šta pevaju, kakva muzika je to. Čekaj, i to ti misliš da oni nemaju emocije? Ne, njima je, to su, oni, njima je samo novac u glavi, nebitno da li će pevati ovom, onom. Znači, čak i ona zaljubljivanja koje vidimo, ni to nije prava emocija. Pa to ne znam, to neću da ulazim u to, ali gledaj, dosta znači, mi smo kao deca rasli uz Džonija Stulića, uz Dilana, ne znam kakve stihove, gde ti ljudi, gde se nekad, drugačija muzika bila, drugačija poruka, a generalno i u svetu je se to promenilo. Ti si imao ono, bendove koji su obrađivali socijalne teme, da. Pa onda šta ja znam, da krenemo od hipika koji su ono, isto protiv rata bili, šta ti ja znam, pa cela, onda da ne pričamo o našim bendovima tipa EKV, to taj svetski bol, Ej, šmerci, to. Taj bend je Miki. Tako da, a pogledaj ti sve više shvatim koliko su oni bre bili. A pogledaj ti sada u što sad naše deca rastu. No, ne znam da si primetila, ali to je neizbrno, ti na TV-u čuješ, ti kad čuješ te tekstove, to niđe veze sa nama, sa našom, ja nemam ništa prije, ja volim narodnu izvornu muziku lepu. Povezuju se i to nekako iz duše, pevaju, vidim ove klinke, kad dobro osjeća. Znaš, ja slušam lepu narodnu muziku, da. I staru, i izvornu, i sve to. To je jako lepo i to ovaj, ima jako lepih što pesama. Što bi rekao, Cane Lepava, da, lepo peva. Da. Tako da, ovaj, sve je danas, vidi, kad pogledaj, evo, ne znam da si primetila, eto, ti živiš u centru grada, naše devojke se oblače, ja sam to samo vidio u američkim filmovima, kurve, strašno. Kako se oblače prostitutke, da. Kad priđu autu nekom, ono, znači, kod nas, da kreneš, to nismo mi, znači, da. Mi sve nešto kopiramo sa zapada, ali loše. Ja to često pominjem u emisijama. Ja takav styling ne vidim nigde. Ne, pa nema, ne postoji. Ili ako vidim, čujem srpski. Da. Znaš, i to, znaš, postalo je... Ne znam što da ti kažem, jako sam razočaran, ono, Jel misliš malo... da ima nade ili nema, je sve otišlo sa poštenjem majci? Nema nade, nema alternative u ovoj zemlji, za ništa ne postoji alternativa. Ti sada ovde da se dotakneš, ono, ne znam, sporta, pa i tu ima brljotina i ovo ono, namještaljke i ovo ono, čega god da se dotaknemo, ovaj, to nešto ne funkcioniše. Znaš. Čekaj, šta da rade onda ovi mladi ljudi koji nas sad gledaju, to nije baš, pa ne znam, da kažem, optimistično, pa ne, da odlaze iz zemlje, misliš da je to pa rešenje? Pa ajde, promenilo se dosta, sad ima tih nekih i firmi, i strano kapitala je došlo ovde i sve to. Ne mogu kaži da se ne radi, radi se na osniku, ali opet, da mislim da obrazovan čovjek i pametan čovjek, neko ko je završio školu, zaista nema ovde neku veliku alternativu da radi za ne znam koju platu. Obrazovano studirao 6 godina ili ne znaš šta. Evo, kod nas, na primjer, imaš evo, slučaj tih neko ko se sve naziva novinarem. Oni se probude jednog dana i kažu ja sam novinar. Čekaj, druže,
A radi, nisi završio, nisi, nemam pojma, pričam po ovim tabloidnim novinama. Kako si nisi probudio, rekao, ja sam kardiohirurg i on ima škole isto ko novinar. Oni za političke nauke nisi ni čuli. Znači, on se probudio danas i kaže, ja sam od danas novinar. I on piše tamo nekim tabloidima, slikuje guzicu, neku nečiju na, ne znam, na moru, ova s ovim, ova s onim. Nisi ti novinar. A sa šta je novinar? Čime se bavi novinar? Kakve teme piše novinar? A ono je, kod nas je to postalo... Ne znam, toliko ima tih tabloidnih novina, toliko tih gluposti. A vidiš, narod, u Americi traži, traži narod. Da, narod je... Zato što se narod, Miki, tendenciozno zaglupljuje. Ali sve ovo je jedna vrlo ozbiljna priča u kojoj se narod tendenciozno ali gledaj, zaglupljuje. Narod kao u tu svrhu da. I reality, čekaj bre, zombiraju se ljudi, pa ajde ako ćemo iskreno. Yes, dođeš, to, zavališ da. Se, legneš i gledaš ali tamo dobro, Mikija, sad ću reći, da, koji ne znam, da, ali reality, pametno govori za razliku od nekog. Sad ću te reći, reality je najmanji problem. Ti možeš da uzmeš daljinski i da prebaciš, veruj ti meni da... I ljudi, ozbiljni ljudi gledaju reality. Pa to ti kažem, stvari u tome ali sve je vrlo tendenciozno osmišljeno, lukavo osmišljeno. Znaš je problem? Nije problem reality. Reality je najmanji problem. Problem je što ne postoji alternativa. Ja kad sam bio, znači, mlad, mi smo odrastali, prvi, drugi program, gledalo se, sećam se, Mitovi, legende, Vladeta Janković vodio program, kako pa tu učiš o istoriji, jasno, naučiš nešto, pa smo gledali Opstanak, pa ovo, pa ono, pa školski obrazovani program, pa tako ne znam šta. Sada je sve, ja opet kažem, moderna tehnologija, ti sad imaš kablovsku, da imaš svaki dan, u toku dana ti imaš izbor 40 filmova da gledaš. Mm. 40 utakmica, nekad se čekalo na utakmicu, čekao se četvrtak, tako da dođe četvrtak, pa da gledamo Kino oko, pa tu dođe Đukelić, ne znam ko, pa neki pametni ljudi prvo pričaju, pa pričaju sat vremena prvo o tom nekom filmu, neki pametni ljudi, pa ti kao dete, to su, pa onda pusten tu neku filmčinu, neki klasik, pa ti, pa onda iščekuješ. Pa ti objasne neke tako stvari. Pa znači, jednom nedeljno si imao utakmicu, pa iščekuješ da gledaš tu utakmicu. Ti sad u svakom trenutku, 24 časa možeš da gledaš. I to je postalo, znaš, to nije, ne, izgubilo draž sve. Da. Zgubilo draž. Nekad, ja sam, znaš, ako sam ja počeo muziku da slušam, tako što sam obilazio tavane starih momaka u Kupinovu i skido ploče od njih sa tavana, ono, brisao ploče, pa slušao na gramofonu, pa nabavio Deep Purple, Zeppeline, ovo, ono, Hendrixa, pa bio duše. Danas odeš na internet, YouTube, ukucaš šta hoćeš. Sve živim. Sve to u redu i ja to sve koristim, ali draž je bila, ono, sećam se, Iskrin gramofon od komšije, petoparac zalepljen da ne drma se ova igla i to, pa slušaš, pa sećam se kad sam nabavio Pink Floyd, Dark Side of the Moon, to se slušalo, to dok se nije izlizalo, pa pucketa ploča, pa šta je, e, to je imalo smisla, jer ti si, ja danas otišao kod pokojnog Braše Delibos Natan, koji je bio seoski DJ, moj drugar, pa sam našao jedno 200 singlica, pa ploča nekih. Sad su ploče ponovo in, jel znaš šta? Znam, znam, imam, to nisu, ne, ima i jeftino, može da se nađe, da, ovaj, postoji tržište, ali ovaj, hoću da ti kažem, nekad je to bilo sve, ja kažem, moderna tehnologija je sve to, ovaj, jer ljudi gledaju na TV-u neke nenormalne stvari i samim tim ti upijaš to se ponavlja i ljudi pomisle da je to normalno. Nije normalno sve što vidiš na TV-u. A znaš zašto još gledaju? Evo ja ću ti reći. Gledaju zato što vide da je tamo neko gori od njih. Ili bolj. Iz tog razloga. Ne to, ali... Čak često jasno. I gori, verujem. Ne, ali ovaj, stvari u tome što kad vide neki nerealan život koji je bolji, pa maštaju o tome i prođe im život u maštanju za nečim što ne mogu ovaj, da imaju, to još veća mi glupost. Da, to je stvarno veliko šarena laža, da tako kažem. Pa kako ne, sve je, ali to je, vidi, kod nas su došle neke stvari koje su u Americi došle davno. Ovaj, kod njih, ajmo da pogledamo, čist primjer. Kakav je nekad bio ideal? Evo, to je skorija ovaj, prošlost. Naprimjer, neki ideal ženske lepote bila Sofia Loren, žena sa oblinama, malo, razumeš, čak su bile i krupnije, da ne kažem malo deblje. Da. Danas su to neke mršave devike. Sve to televizija diktira. Televizija je ta i mediji su ti koji ti serviraju nešto, ti gledaš i ti ovaj... Postoji ti, kad ti neko što stalno nešto servira, to je normalno postaje. Misliš, ispiraju ti mozak. Pa ne ispiraju ti mozak, ali jednostavno... Ako ti gledaš stalno jedno te isto, znači ispraći ti mozak. Pa jesli. A ti nisi u tom fazonu, razumiš? Trenutno nemaš ti neku veliku... Ovaj, ja stalno govorim, ne postoji alternativa. Nekada je to bilo za vreme te stare Jugoslavije, znači zna se koje mogu na TV-u da se pojavi. Ljudi kao ja, teško da bi mogli na TV, možda slučajni neki, ono, pitajmo prolaznika. Stvari u tome, ono što došlo je ono Vorholovsko, da će u budućnosti svako imati svojih 5 minuta
slave i to stvarno došlo. Danas ti možeš telefonom nešto da snimiš, postaviš na YouTube i ti si naš, ako je to, da. Tako da ta moderna tehnologija je donela i koliko dobrog, toliko i lošeg. A znaš da su prognoze neke da će čak u nekoj budućnosti i ubistvo biti normalna stvar? Pa vidim, već postoje te neke video igrice gde su se neka deca ubila, ne znam, plavi kit, ne znam šta je još bilo. Ja konkretno mislim na reality je sad. Pa postoji jedan film, mislim da je nemački ili švedski, gde se kao taj fazon reality-a, gde su se ono poubijali taj neki eksperiment što je bio. Zaboravi se kako se zove taj film. Nisam čuo za to. Da. Pa ne, sve je postalo, kako da ti kažem, zato ja ovo i volim, na selu je i dalje malo ostalo to, ostalo je to nešto kao nekada, Arhaično, i ljudi se i druže, i pazite, prodavnice i ovo, da, ono, da. I ovaj, komšija ide šume. Da. A šta je sa kuvanjem, Miki? E, ja sam se oduševila, videla sam da znaš da praviš kuskus, to je čula. Jeste. Ja sam inače odrastala u Africi. Nemoj pričati, da, gde si bila? U Alžiru. Nemoj za. Da, i ono, Alžir, Maroko, Tunis. Kuskus je moje omiljeno jelo i nigde ne mogu da pojedem pošten kuskus, da. Tako da... I često ga moram pravim. Moram da se najavim na neki kuskus. Kuskus i humus, humus pravim još bolje. Humus, da. Kuskus dosta, mi je ono, radio sam u dosta restorana, što domaće, južno, devojka mi je više držala, južnoamerički restoran, pa sam tu kuhinju malo usavršio. Onda sam radio u klubu pozorišnih radnika Dunja kod Joveca. Znam, tamo sam išao. Kod Joveca, da. I onda smo tamo, Jovec isto, njegov otac je bio... I baš je ovako, da se sećaš, slično neka bila... Jeste. Baš te... Njegov otac je živio, da li u Etiopiji, tako nešto, pa je on isto neka afrička jela pravio i od njega sam dosta naučio tih nekih jela. I volim da kuvam i dan dana, evo, bukvalno pre neki dan smo, znaš kako, ili ja kuvam, ili komšija, ili neko, uvek kuvamo neke, kao što ne znamo šta ćemo da radimo, ajmo kotlić, ajmo gulaš, ajmo riblju čorbu, da. Ajmo ne pa znam vidim šta. Na Instagramu, to da. Je stalo nešto. I volim dosta i Ćale kuva i ja kuvam i volim da nahranim ljude, volim da, da, da znaš. Često praviš te. Pa danas sam trebao vidim da neki srneći gulaš kuvam kod druga u ogar, ali eto, otkazali smo to za vikend. Aha. I čekaj, a koja ti je omiljena kuhinja? Pa južnoameričku volim, mislim da sam doktor za chili con carne, ko proba moj chili con carne, taj se oduševi. Ali ne znam da pravim, ali opsednut sam to sa Japan. Voleo bih da naučim, da ne znam suši da napravim, suši. Ali mogu bi živeti. Ja bih mogao živeti na njemu. Stvarno. Ne znam da ga napravim, nisam se ni trudio. Jer, a kako se zove ona riba, znaš, ona koju ne napraviš kako treba, umireš? A ne znam, za to isto to ima. To je osoba koja jede. Da, to i znam na što da, misliš. Da. Ovaj, ja bi smeo to da probaš? Smeo bi, kako ne, to da. Baš u Japanu ima. Znači ti si hazarder dosta onako. Pa nisam, nek sam gastronom, volim da probam te sve nešto što nekome ne prija. Ja volim te ukuse različite i šta ti ja znam. A da ti kažem, ti morski plodovi su inače jako opasni. Znam čoveka koji je bio 2 nedelje u komi, bre, jedva preživao. I opet jede, zamisli, morski plodov. Pa dobro, ja sam isto volim da spremam jaretinu, jagnjetinu, volim jagnjetinu u mleku da spremam sa belim lukom i ruzmarinom, koji je stvarno specijalitet, jako je lepo. A evo, voliš životinje, moram da te pitam sad, ovi neki pa volim se. Vegani koji gledaju i a to. Dobro, pa šta ja da radim, da. Mislim, to vegani, šta sad ne treba, to je tako kako je, mislim. Da, pa ti nije žao onam... Pa ne znam, kozica, malo šta... Jarence... Ja sad ću ti reći, to mi isto... Čekaj, malo, nije vada da ih kolješ. Sad ću ti reći nešto. To je... Ćale to radi. Sad ću ti reći, vratit ću se na priču. Ja. Jao, i sram vas bilo, radite ono, čekaj, bre, imaš komšiju pored bednika, koji nema šta da jede, ne primetiš ga. Imaš u familiji nekog ko teško živi, ne setiš se, a ovamo kao, boriš se za prava ovog, onog. Čekaj, bre, o čemu se ovde radi? Pa ne mislimo na čoveka. Daj prvo da rešimo to, te međuljudske odnose, pa da pomognemo životinje. Nekom ubogom čoveku, pa ćemo doći na red i životinje, da se gaje u normalnim uslovima, da to bude sve kako treba i to. Da. To je tako kako je civilizacija. Čovek je... Da. Čovjek jeste u preistoriji bio kao biljojed i sve to, ali ljudski organizam je evoluirao vekovima i to da smo postali
razumeš, naravno, termički se obrađuje, ne jede se sirovo, ovo, ono, i naš organizam je navikao na sve to. Ja bih voleo da se, da mogu da zdravom hranom se bavim, ali volim da pojedem i začinjeno, gurman sam. Ovo oduševljava me kako se ljude upozoravao na majonez koji ne sme da stoji otvoren. Koliko su to nepismeni ljudi, da oni drže na plus 30 majonez otvoren. Neko jeo taj majonez? Svi jeli, oni bat, ne znam, ja sam se tome i nadao, ja sam rekao, ja ću to meriti u reality, svi će se razbijati od salmonele. Oni su batake držali na prozoru, batake, piletina koja ne sme, piletina mora tehnički da se obradi, može jedan dan da stoji, u vrh glave dva koje u limunovom soku, može ako u limunovom soku, razumeš, i to eventualno jedan dan. Što držali napolju, to ne možeš da veruješ, ja takve ljude u životu nisam video. Da to nema ni straha, da. Ni ništa. Ja kažem, nevjerovat. Uzmeš, piše ti, pročitaš, da. Nakon otvaranja da. Potrošiti, držati, rok trajanja, sve. Da. Jako, i to da vidiš, ta borba za glad. Da. Ta borba da će biti gladni. To je nešto valjda biti iskonsko u čoveku, to u realitiju, tu sebičnost od deljenja, od ne znam čega, ja sam tamo zagovarao tim realitima, dajmo zajedničku kuhinju, kuvamo ovo, da, ono. Svi, ne, oni se samo boje, to se ko u zatvoru, ovako se ruka drži dok se jede. Ma ne možeš da veruješ. Ma. Ja to nisam video u životu. Pa dobro, znaš ono srpski strah od glade i promaje. Da, promaju niste imali. Ja, znaš da promaja ne postoji, ti sad dođeš u Ameriku kod doktora nekoga, ne postoji promaja, kao to ne postoji. Pa šta smo bolest srpskog izmislili? Naroda. Da. Da. Ja nikad u životu, čitav život otvorim prozore, vozim auto, nikad u životu nisam od promaja bolao. Ništa ti nije bilo. Nije. Imamo mi znaš kako, Srbi samo kad bi živeli po svojim poslovicama, mi bi bili idealni. Da. I meni je žao što smo mi postali takvi kakvi smo u odnosu na Srbe od pre 100 godina, koji su bili zaista ono, i Evropa se ponosila sa njima i bili smo dobrodošli svuda i pogotovo to posle Prvog svjetskog rata, gde smo pogledajte Archibald Rice kad je pisao o srpskom domaćinu, o srpskom seljaku. Ti Srbi su se izgubili. A možda zbog života, znaš, mnogo ja kad razmišljam i tako kad putujem, vidim te ljude, znaš, ne znam, recimo Italija, pa Slovenija, nebitno, to su bre, nisu prošli muke koje smo mi prošli, znaš. Pa sve to stoje, ali sad ću ti reći, opet sve smo mi to krive. Evo, pogledaj ti sad ovo. Mi smo ljudi koji smo se odrekli, na primjer, vere 50 godina. Svi smo bili, većina bila komunisti. Sada smo ponovo pronašli veru. Sad ta deca, ti komunista koji su govorili da nema Boga, sad su mi ti najveći vernici. Mi idemo iz krajnosti u krajnost. Ti kad pogledaš da se ti... Neću da pričam o tome, dosta bi imao da kažem. Pa dobro, izmontiraj što bi se rekao. Znaš kako, evo na primjer... Neću, to će posle odmah da nešto mi to... Rekao sam, neću više o tome pričati, ali imao bi dosta stvari da kažem. Ja sam čovek, Srbin. Pravoslavac, kršten sam, sve to stoji. Veriš u Boga? U Boga da, u religije ne. Jer sad ću ti reći, evo prost primer. Naprimer, skupilo se ne znam koliko, 7-8 miliona eura za hram Svetog Vasilja Ostroškog na Bežaniji. Sad... Ljudi koji veruju Isusa u Boga, jednostavno, koji gleda dole. Čekajte ljudi, dole imate ljude bez stanova, žive na ulici, klošare, gladne, žedne. Vi pravite bogomolju od 7 miliona eura, pa ogradimo to žicom nekom ili lesom, ili tu livada ta bude i molimo se na toj livadi, ne znam, pogledamo u nebo, držimo tu liturgije, a da izađe neki taj kopil, ko već šta, vladike da kaže, taj novac što smo skupili, mislimo da bi Bog hteo da mi od tog napravimo socijalne stanove, da pomognemo sirotinje, gladno, da ne pričamo o Vatikanu koji je ono najbogatiji zlata i svega. Pa vidi, Maradona koji je čovjek ono, kao može se reći polupismeni fudbaler, kaže, oduševio se kad je bio, kaže, u posjeti Vatikanu, primio ga papa, pa kad je video sve to zlatne tavanice, i kaže, posle nedelj dana sam, kaže, čuo na raju je bilo, papa kaže, nahranimo gladnu decu Afrike.
Kaže Maradona, što ne prodate sve to pa ne nahranite? Da. Znači, religije, sve religije, mm-hmm. znači da uzmemo sve te bogomolje, znači, znaš kada ću priznati, kad unesu krevete u te crkve da spavaju ljudi koji spavaju na ulici, kada, znači, to je sve pogrešno. Evo, da krenemo, ja volim da, ja kritikujem nas, jer sam ja pripadam pravoslavlju i sve to. I ovaj, vi kad pogledate... To se sve kosi sa učenjem Isus. Naprimjer, Isus je rekao, pocepaj drvo, naći ćeš me, podigni kamen, bit ću tu. To se upravo odnosilo na te verske objekte. Po meni je besmisleno praviti što crkve, što katedrale od ne znam koliko miliona eura, dok imaš gladnog pored. Apsolutno. I to se toliko kosi, to toliko meni... I sad oni meni pokušaju, pa nije to baš tako, Toma. Ne, veruj mi da te Bog neće više voleti što si napravio crkvu ili katedralu od nekoliko miliona eura, negde si te pare uzeo i naranio gladne, ko što Isus radio. Znači, to su toliko korupcija licemerno meni, velika, ne korupcija, da, to je meni licemerno. Da. Ja kapiram kulturno održavanje naroda, kulturni spomenici iz srednjeg veka i to je jako lepo i sve to, ali sada... U ovo vreme, da ima toliko ubogih, nesrećnih ljudi, graditi te neke velike bogomolje, šta pa nećeš se ti preko bogomolje dodvoriti Bogu, dakle, nego delima. I onda me to polako nervira i zato i često i kritikujem i imam kritički stav prema tome, jer mi je to potpuno besmisleno. Da ti ne pričam ono, ako ste se zavetovali na skromnost, ne možeš da voziš Q7, BMW, ne znam šta. Znaš, jer to mi je... poštujem ljude koji žive u manastirima, koji su monasi, koji žive skroman život, bave se pčelarstvom, rade, mole se. To su ljudi, ono, askete prave i to. A ovo drugo, ovo se biznis postalo. Apsolutno. Znaš, i to mi malo, znaš, sve onako... Smeta ti. Pravo da kažem, bljak. A dobro, koja je naša osobina koju, ono, vredi pomenuti? Po čemu smo znaš dobri? Znaš po čemu, kakvi su Srbi? Kad je teško, tu su svi da pomogu. Da. Doći i neprijatelj da pomogne i onaj s kojim nisi dobar. Složni smo kad nas muka natera. Mm-hmm. E, stvar je kad je mir i kad je dobro, tad treba da isto se solidarišemo jedni s drugima i da pomažemo. E, kad je dobro, onda gledamo da spletaramo, da odavljamo. Mm-hmm. Ali kad je muka, tu smo, svi smo tačno, složni i svi smo... I Srbi, i odjednom počnu ljudi da ti se javljaju. Srbi u suštini su jako gostoljubiv narod. Mi smo... To svi ovi strangeri kažu. Tako je, i mi jesmo. Da. Mi ne valjamo za sebe. Mi za sebe ne valjamo. Mi ne znamo šta hoćemo, kud idemo, šta želimo. Jel ti kad pogledaš gde su bili Rumunija, Bugarska, odnosno na nas, pogledaj sad gde su oni, gde smo mi. Mi smo postali ono, ne znam... Mi umjesto da smo ono jedna od vodećih, šta ja znam, tu država na Balkanu, mi se ono, znaš, kao i dalje... Kao što smo nekad nešto... bili, da. Znaš kako je tako bila da, razlika. Da, znaš, što ja govorim, nismo mi glup narod, mi smo i takako vispreni... A šta je onda problem? Ne znam. Jesmo možda lenji? Možda... Teško, ne, teško je to. Teško ne, nismo ni lenji, viš da kogod ode na zapad od naših je najvredniji istručan. Da, ali lenji smo ovde kod nas. To je problem. Pa ne, vidi, ne znam, teško je to objasniti. Mislim da to ni pametniji ljudi ne mogu da objasni, ali očigledno postoji neki problem. Mislim da je problem što ovde se ljudi dosta vezuju za kult ličnosti. Kod nas ljudi ne znaju ni šta je levica, ni desnica, ni centar. Stvari u tome što ne postoji, mora postojati zakon koji se poštuje. Znači, mora da bude zakon isti za sve, da nezavisno sudstvo, da ne postoje kombinacije, da ne postoji zapošljavanje preko veza i to. Da, znači, ako to govorimo ne za 30 godina, ne pričamo o vlasti. Ali mi volimo lidere, znaš, od uvek smo bili takvi. Pa nije problem da voliš lidera, ali moraš znati i program stranke i zašto zalažu i šta. Jako je sve ovde. Zamisli da si stranac i da ja treba ti objasnim samo zadnjih 20 godina kod nas u državi. To je jako komplikovano. Mm-hmm. Znači, a kamo li mi, to je sve konfuzno. I, to je i na mnoge, mission impossible. Da, i na mnoge, iako stariji ljudi, pametniji, da, koji su svedoci zadnjih tih 50 ili 60 godina, teško je objasniti. Istoričar, imaš 10 istoričara, imaćeš 12 različitih mišljenja o Jugoslaviji, Srbiji, gde treba da idemo, šta. Jako je komplikovano, znaš. Da. Jako je komplikovano objasniti sve ovo. A šta si ti naučio do sada i kroz ove reality i recimo, ne znam, šta bi mogao da kažeš da si naučio? Do koje si spoznaje došao, eto?
Pa, ne mogu reći da sam naučio... mnogo toga video. Ne mogu reći da sam naučio nešto, jer pravim iste greške. Tako da, iako neko što zna... O svetu, o ljudima oko se, o svetu, oko sebe, o prosto pa našoj realnosti, o... Jel ti, pazi, praviš fantastične presike realnosti u kojoj živimo? Naučio sam da su ljudi spremni na sve zarad nekog uspeha koji, i da nemaju problem, nemaju ni ih blam. To, ako to nešto im donosi novac, šta je to što rade? Nemaju sramota jer novac je taj kojim oni, znaš, ne prezaju ni od čega, ni da te zgaze, ni da pređu preko tebe, ni da... naprave neku špekulaciju ni da, ne, znaš, da nekog zapnu nogu da bi oni uspjeli, znaš, to, znači, pričamo o tom svetu estrade i to, primjer, da. Ne, pričamo o tom svetu estrade, pa, ti mozgovi i to, to je meni dalje nedokučivo, mene bi bilo sramota da ja sam na taj neki način, da znam da će mi doneti nešto novaca, da uzmem da to radim. Sad oni ne prezaju ni od čega, što najgore mladi to slušaju i mladi se vezuju za to sve. Ti ne bi verovala kakvi pesama ima, ti ne bi verovala šta se tu promoviše to. Je, ja sam šokiran. Ja ne znam da li mladi slušaju uopšte te tekstove, roditelji, da li se zapitaju. Ja sutra kad bismo dete da čujem šta slušaju, čekaj sine, šta slušaš ti? Ti se kapiraš čemu pevaju? Dođi da ti tata objasni par stvari. Ali ja opet stalno govorim, nema alternative ovde u ovoj zemlji za ništa. Za ništa ne postoji alternativa. Ti nemaš... Ali nije, da ti kažem, Miki, ja mislim da grešiš, postoji alternativa. A gde je? Ali nema, nije širokim narodima. Nije u medijima, to je problem. E, pa, znaš koliko znam klinaca da imaju super bendove. Ozbiljno ti kažem, imaš ove skvotove po Beogradu, imaš sjajne klince. Klinci mi pišu kao kome da se obratim, ovo one. Znači, prosto ali, ta vidiš, alternativa tebi nije i kome u da se medijima. Obrate. Da, ali pitaju kome da se obrate, da, razumeš? Treba im neko da se obrate, pa, nekome, pa, razumeš? Ja upravo to jer govorim. Jer ovi vladaju, upravo ovi divljaci. Jer se tu vrti lova, kapiraš? Sve je vrlo jednostavno. Znači, alternativa postoji. Moram da kažem da postoji. Imaš fantastične mlade ljude, bre. To je čitav jedan underground. Da, ali ne postoji na medijima. Pa ne postoji, o tome govorimo. Nema, ali ja ti kažem, inače u životu postoji. To je šteta. I bilo bi lepo da apelujemo da se malo i ti ljudi puste u prostor, razumeš? Ko da apeluje? Nemoš ovde nikog. Kako? Jer sve, ali to je normalno i na zapadu je tako, sve što donosi novac, to se plasira. I mi postajemo, mi smo već i postali deo tog zapada, gde se gleda samo profit i moramo shvatiti da je isto to. Znači, ono što donosi profit, to će da se gura. I to narod pije i to je tako kako je, mislim. Ja sam tog svestan, znaš. Da te to baca u depru? Ne, zato što ja imam svoj svet. Imaš svoj svet, da. Imamo svoj svet prijatelja, svoj svet koji me zanima. Da. Bavim, živim onom kako ja hoću i onom. Pa u stvari si srećan čovek, Miki. Jesam. Znaš, velika je privilegija živeti kako hoćeš u današnje vreme. Pa jesam. To je stvarno privilegija, znaš. Jesam, da. U suštini jesam, jer ja radim stvari samo koje ja hoću i nemam, znaš, ne radim ništa na silu. Da. Šta mi prija, to radim, šta mi ne prija, to ne radim. A zašto je dobro biti ti? Zašto je dobro biti Miki? Zato što, kažu, Donald Trump je rekao, bogat je čovjek koji ima višak slobodnog vremena. Ja sam onda milijarder, jedan od najbogatijih ljudi. Ja sam čovjek koji ima zaista višak vremena. Da. I ja stvarno to koristim na neki svoj način, uglavnom u odmoru, druženju. Pa jeste genijalno kad smo se dogovarali. Ja stvarno imam višak vremena, ja sam slobodan sebi svaki dan. Kad smo se dogovarali za emisiju, Miki je rekao, hajde kad hoćeš, hoćeš sutra, preko sutra, ali to nije, ja sam slobodan. Da, ali to nije stalno, ja 40 godina živim tako kako živim, ima kad i radim, ali uglavnom uživam. Uglavnom imam... A čekaj, je li to porodično ili si ti malo na svoju ruku? Pa i tata isto tako uživa. E, molim te, prenesi pozdrave tati, gospodine tate, tata ti je šmekir, mudar čovek, baš onako. Jako, kako da ne. Kako ja budem? Ko i ja što sam udar, aj mani se. Evo, ajde sad da pecaš komplimente, što bi rekao. Da, sigurno. Znači, dobro je biti ti. Pa u nekim situacijama da, u nekima ne. A šta je, koja osobina koju bi volio da promeniš?
Pa star, znaš kako kažu, mator konj se ne uči u kola, teško je sad i to što bi mogu da promenim. Sad i nećeš. Da, to i ne mogu, i ne da. Mogu, jer sam već u nekim godinama. Možda taj odnos prema novcu, da malo tu budem pametniji i da, da malo to racionalnije trošim i da, mada sam se, jesam se sad malo promenio. Pa vidim da si počeo nešto i kuću da sređuješ, da, da, i to jesam, je veliki korak u napred. Da. Jeste, krenuli smo, evo i sad su u toku nam radovi neki. Da. Tako da, eto, ali to sam više ono zbog sestre, kao ona kao šta će selo, mene baš briga šta selo, da. Ja da spitam, ja bi zapalio kuću, koji će mi bo kuću, mogu živjet po šupom. A kako vidiš svoju budućnost, ako uopšte vidiš? Uopšte nešto ne. Kako misliš da ćeš ti živjeti? Pa znaš kako, ja sam već to, neke srednje godine, 41. To treći, četvrti put kažeš, ja mi ne znam što. Ej, uopšte što... nešto ne, niti ja nešto gledam u budućnost nešto mnogo. Gledam da živim sa što manje stresa, da se što manje nerviram. Tako, da ugađam sebi tim nekim sitnicama i to. Da živim taj neki svoj svet s nekim običnim ljudima, da. To je. Nemam ja neke velike, nemam neke velike planove. Moramo da pomenemo i to, u životu. Jer znam da ljude zanima, ti si postao veoma popularan među ženskim, ženskom populacijom. Bože me oprosti to, od kako mi se desio taj incident. Čekaj, zašto incident? Ajde, bogati, šta te brinu. Nema smisla, poznam porno staru u 41. Bože moj, od kako se to desilo? Stvarno me žene obsedaju, stvarno me žene pišu i svašta nešto i to. Niki, ima jako muškaraca, ali ima tu ima, jel shvataš? Ne znam. Ja pričam sa mojim gostima, nema više muškaraca. Ima tu i normalnog sveta, normalnih devojaka koje upoznam i sve. Ali Bože, ima i takvih nekih ponuda čudnih i to sve. Da ja kažem, ju šta vam, mene sve to sramota. Da. Ja volim to malo, ja volim erotiku, ne volim porno. Da. Iako sam slučajno postao porno. Ali ti voliš finu erotiku? Ne, volim kad je to malo subtilnije. Na sad je to isto preko tih društvenih mreža postalo sve, evo odmah odjednom sve. To, sve dostupno. Znaš, to nije to. Da. Znaš. Pa vidiš sebe danas, sutra tako. Kao porno glumca. Ne, pa znaš kako... Ti si ti nudili inače? Pa kakvi. Pa otko znam, ne znam, moram da pitam i nešto tabloidno. Da, sad ću ti reći, uvijek sam imam neku ženu pored sebe i sve to, ali ti si kao Hemingway. Ali nisam ja za neke ozbiljne veze. I to, jel to stvarno misliš, evo ozbiljno? Kad kažeš nisam ja za ozbiljnu vezu, mene guši, to nije čim to fora postane, ili... Čim to postane ozbiljno, čim smo umjesto ja, mi, umjesto ti, isto mi, to onda zajednički problem. Mene to sve guši, onda jedan ti menjaš svoj život. Pa onda ako voliš, zavoliš tu osobu, a zavoliš, zaljubi se čovjek, onda ti zbog nje spraviš neke ustupke da ne bi povredio ono. Pa čekaj, zar nije lepo biti zaljubljen, imati podršku? Jeste 2-3 mjeseca, pa onda ponovo da se zaljubiš, čim to postane ozbiljno, to postane, to gubi draž. To gubi tu i draž i sve postane. Sedmoglavaš daja svakodnevnice, ubija svaku vezu, stras prođe posle nekog vremena. Jedan francuski pisac kaže, ljubav traje 3 godine. Eto. Frederik Begbede, pominjalo se kod mene 3 mjeseca. Kod tebe 3 mjeseca. Pa čekaj, Miki, ali nije, imao si ti duže veze. Imao sam, ali to je bio pakao. Jel? Ali dobro, vidi, ti si pošten. Ti verovatno kažeš nisam ti ja za vezu i to ti je to. Tako da si iskren i pošten, mada da ti kažem, nikad se ne zna, znaš. Uvek ostavi mogućnost. Dobro, ajde. Da. Ne znam što da ti kažem. Najbolje je to da svako ima svoj odvojen život, da svako ima svoju slobodu, vidimo se vikend, jedan dan vikend smo kod tebe, drugi dan smo kod mene. Ili bar svako da svako ima svoje kupatilo. Da nema, ne mora ni to, ali svako da vodi svoj život. Zajednički život mene ubije. Živeo sam sa 2-3 djevojke po godinu, 2-3, ali to mene ubije i to jednostavno shvatim da vodim tuđ život, da to nije moj život. Da. Jer ti kad si u ozbiljnoj vezi sve to, ti ne možeš da radiš kao neke stvari kao kad si sam. Nekad ti nije do priče, nekada ti znaš smeta i energija partnerova i nekad bi da se osamiš. I to, nisam ja, možda sam sebičan. Ne znam, ali jednostavno zajednički život nisam za to. Probao sam više puta, ali... Što bi se reklo, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Da. E, i znaš šta bi voljela da mojim gledaocima kažeš, pošto sam slušala u jednoj emisiji i veoma važan podatak, ljudi greše sa pčelama.
šta pa, ljudi rade, evo slušajte stručno lice šta će da vam poruči. Pa ljudi, pčela kad vas ubode, ljudi mahinalno udare, ono belo što je na vrhu te igle, žalke pčeline, da. To je u stvari otrov i od njega otekne te peče. Ovo. Užas, znači, pre možda umreš. Znači, samo ako ste alergični. Znači, uzmete i samo ovako žalac izvadite noktom polako da to belo ne razmažete, neće vam biti ništa. Inače, zašto pčele, mi smo, ljudi su toplokrvna bića i pčela kada nas ubode, nama se zgrči mišić i mi bukvalno njenu utrobu izbacimo. Inače, pčela je, može 5-6 puta da ubode insekte i ovo ono. I stvar je u tome što... Nešto me bode. Stvar je u tome što ljudi to mahinalo se udare, razmažu taj otrov pčelinji i zbog toga to nastaje problem. Znači samo izdržite i polako izvozite žalac i neće vas puno ni boleti ni ništa. Eto, zapamtite, dragi moji. Miki, da li bi mogao na kraju da poručiš nešto ovim tvojim fanovima? Imaš bre ozbiljne fanove koji pišu, koji te traže, koji moraju reći nešto. Pa ja ne bih njih nazvao fanovima, to su ljudi koji me gotive vole, u kontaktu sam ja sa njima i s vremena na vreme se i dopisujem, ima tu jako finog sveta, naravno ima i neki fanatika, ali ne, u mojim grupama nema toliko tih fanatika, uglavnom su cool neki likovi, uglavnom ima žene onako me gotive, tako, i to onako malo, da ne kažem, stari je sredno večne i to, one me baš gotive i super su likovi, vole da se zezaju, s vremena na vreme ja uđem u grupu pa njima, tu nešto napišu, komuniciram sa nekima, se i privatno čujem. Uglavnom je to pristojan svet koji ono nije to neki nisu fanatici to neki to. A ti si ozbiljno slomio srce kad si tvoja već čuvena bekstva iz realitija ti lomiš srca, što kažu, došao je da vam slomi srca. A, dobro, nemoj sada tako kao kao mlada, ona kako se zove, Runaway Bride. Da, pa ne, zato što ja u jednom trenutku shvatim da iako je novac motiv za sve te realite, da ulazim, da ja onda pred kraj ili u nekom delu shvatim da ja ne postoji ništa što ću ja zbog novca da trpim ili da radim. I onda ja 100 puta, ne drugima, sebi da dokažem, nećeš. Iako je to glupo, mnogi bi uzeli i lovu i sve. Ja do sad mogu uzeti još i para da nisam bežao iz tih realita. Ali stvar je u tome što ja onda u jednom trenutku shvatim, iako je to glupo, onda što si ulazio, mnogi će postaviti pitanje. Da, ali u tom trenutku ti, znaš, ideš kao sad ćeš ovaj put ovo, ono, biti drugačije, međutim ja ne mogu protiv sebe. Ja svaki vodiš put... neki unutrašnji dijalog, ma nemoj bre Miki, nemoj ostani, a ovaj drugi ti kaže idi bre burazer. Jel imaš to i neki unutrašnji dijalog? Naravno, stalno. Jer ja uvek, znači, kao što kažem, uvijek zbog novca i sad ću ovaj put da iskuliram, ne da se svađam, bit ću cool, ovo ono. Međutim, ja to izdržim prvi mjesec, dva, ali onda posle to prokuva u meni ta moja ličnost protiv koje ne mogu, gde se pobunim, gde se nerviram, gde se nerviram zbog postupaka drugih ljudi, što ne mogu da ih promenim, što ne mogu da im objasnim neke stvari i onda se, znaš... Pazi, možda u tebi živi još jedan Miki. Pa ko zna, možda i više. Pa imaš, možda, nedavno sam gledala taj poremećaj na internetu. Ej, pazi, vidiš ženu, kako joj se menja izraz lica i ona počinje da priča kao potpuno druga osoba. Šalimo se malo. Pa nima to. Znaš kako, meni je želja uvek bila, ja sam opsednut sa istorijom severnoameričkih indijanaca. Mislim da je to jedna od najvećih nepravdi koja se desila u novijoj istoriji sveta. Ljudi koji su bukvalno uništeni, proterani, oduzeto im sve. Mislim, Amerika je izgrađena na krvi indijanaca, to je svakome jasno. A sada soli pamet. I tako je. I stvar je u tome što sam ja imao čak, ja imam tako neke čumene vuče, ta neke, ja sam kao napustio srednju školu i s dedom sam išao, pošto u Kupinu se svinje gaju u šumi, to je neko slobodno svinjarstvo. Deda držao po 300-400 svinja u šumi, ja sam s njim bio svinjar jedno dve godine. I mene vuče, kako sam stariji, mene sve vuče više to da živim taj život kao što je živeo moj deda. I da sam ja u stvari za to, treba da nastavim, da se vratim korenima svojim. Prosto prirodi. Da, i to me sve više vuče, ono, da napravim neku kolibicu. Moj deda uvijek ima neke kolibe po šumi. Ali bukvalno da odem da živim tamo sa tim, da gajim svinje, da tražim pečurke, lekovit. Jedno vreme sam
pokupo u ove knjige, pošto Obetska bara je puna tih nekih lekovitih biljaka, pečureka, jedno vreme sam hteo da budem travar, pa sam onda počeo da proučavam te lekovite biljke, ovo ono, pa sam hteo da skupljam te lekovite trave, da se bavim time, ali sve me više vuče i planiram u narednih godin dana da zapatim ponovo neke svinje tu u šumi, da ću, pošto ovde ima dosta hrastovih šuma, gde svinje idu sa, to nisu svinje koje žive u svinjcima, zato one ide same po šumi, to su slobodne svinje. Da. Evo mi sad kad bi se tu provozili, mi bi naleteli na svinje. Da. Sve me više vuče taj neki jednostav, primitivan život, a to isto ima veze, to je sve povezano s tim George Zanom i anarchoprimitivizmom, jer mene sve više vuče povratak tom nekom primitivnom prirode, životu, taj u skladu sa prirodom, gde ovde je reka, kad ti se ono, naloviš ribe, upecaš nešto, uloviš nešto, živiš tu u šumi, gajiš te svinje, naš, ne bi se ja skroz civilizaciju odrekao, stavio bi ja solarne ploče, imao bi ja tu i struju i komunikaciju, ono, ali bi voleo da živim u prirodi i sve me to više vuče i čak mislim da u naredni par godina ću to da i ostvarim. Pa ja mogu samo da ti poželim da ti se te želje ostvare, umeđu vremenu, da li će te gledalci gledati u novim realitima, pa novoj zadruzi, priča se nešto da... Kao učesnika ne, više ne mogu da, neću učestvati u realitima, jer očigledno je da nemam više ni živaca, ni nema nikad ni smisla više. Nikad ne reći nikad, poznavajući tebe, ali ne, ja se izvinjam. Neću učestvati kao učesnik, ali ću biti na neki vid kao dal voditelja ili šta, ne mogu sad još da otkrivam, ali bit će interesantna moja uloga u realitiju. Eto, super za fanove da ipak ima nade. Pa ne bih, to su ljudi koji me gotive, jer nisu fanove. Ja, obrije, mnogo je skroman ovaj naš Miki. Da. Skroman je, mnogo si skroman. Nisam skroman, nego ne doživljam ih kao fanove, nego ih doživljam kao ljude koji me gotive, koji su me skopirali. Pa dobro, eto, to je obožavaoci, da kažemo. Pa dobro, ajde, vi ih tako možete. Miki, hvala ti mnogo, baš sam uživala u našem razgovoru. I meni je drago da smo se upoznali. Veoma, stvarno. Super si, Miki. Pozdravi Žutu, ona ovde spava, ne bi sada je remetim. Evo je, tu je. Evo je, ovde je Žuta. Jel možeš, bori se Žutu malo da je vide? I ona ima svoj obožavac. Ima 30.000 pratilaca na Instagramu. Da ti kažeš, vidi više kako se ja. Lenjo proteže. A čekaj, ona čeka mlad, ili tako, skotna, ili da? Da, jeste. Mica slatka, mnogo je slatka. Dakle, dragi moji, evo, ovo je bio Miki Đuričić, legenda, mogu slobodno da kažem. A ja sam inače Žana Pantilić i ovo je emisija Inspiracija dana, a inače ste na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći, ukoliko to ne znate, i zapratite me, znači, na Instagramu, na Fejsu. Bilo bi lepo da se družimo i dalje. Puno vas pozdravim, uživajte u danu, ćao, vidimo se u sledećoj inspiraciji. Ćao.